fokusira na auto. Mora se fokusira na auto. Devet, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Good job! Ajmo, Tiko! Ček, sad čujemo ovoga kako ide. Evo ti ga Nikola. Kako bi se vratio ovako pred? Sad će oni opet. A šta su oni tamo? A sad će oni iz početka. Što se oni pokvario. Moramo sačekamo do Jugića, brate. Još 4 minuta. 4 automobila, 4 minuta. Ajde. Pazi, tu moj mikrofon, znači moram da držiš dole, da se čuje zvuk motora ipak. Evo ga Nikola ponovo. Što se onaj Golf bez branika sprema. Malo mu loša aerodinamika. Odlično, nisam ništa loša. Pazi što ima. Pogledaj, pogledaj. Trava tamo pored automobila kako leti. Od auspuha. A 35. Pogledajte šrafovi od felna. Wire, I cut, da.
Al ga vozi matora, burazir. Treba pada kiša, mislim. Nema veze. Rupne kape. Ko da je piša, ne? Ladno. Ladno jebote. Ja, bit će grad, jebote. Neka štitim ja telefon. Ajmo ispod drveta. A treba sam da nosim ključ. A, Ode fokus. nema veze. Samo uradiš ovo. Hoćemo li, brate? Moje se sad. Nabrišemo. Čekaj, evo ide još jedan. Ne. Aj, brate, kad ode ovaj naranđasti sa karbon. Čekaj, ma nije do toga, nego neće se fokusirati. Vidiš, što se fokusira na prste. Evo ga, prava ljuta mašina, pravo iz Srbije. Što imamo jedan žolik kad ode ovaj sa karbonom kaubom. A, taj s karbonskom haubom mora da prođe. Taj što se raspada kad krene, brate mili. Nije si vidjela, znači ovako čovjek pipa auto i sam se raspada već. Ali gume što su cijelo. Pa da proklizavaju malo. A pogledaj koliki točkovi. Ali kap kiše napravi. Ono si isto. Sad čekamo start jugića, brate. Koliko je dugačka ta? Koliko je dugačka treba da već na novina? 5 km, tako? 5-10 km. Kako si da dimi za otput, ono? Ali ako ne strpio. Evo ga ovaj. Ovo je... Karbon. To je taj što se raspadaš, ti je to, vidiš, ne možeš se ni drži suk. Sad se ugasio, brate. Hoće li da eksplodira odmah? Jel čuješ kako se... Ovo je sastavljen jedva, brate. Ručno pravljen. Nije bitno kako je pravljen, nego kakav je vozač. A pogledaj prozore najlon prozori. Svetlisav, buca i sakov. Ček. A još ovaj, to je to. Onaj mislim više. A onaj zeleni. Uj, bembara. A, Niki nećemo. Ako Hoćemo. nastavimo sljedeći mikro se nećemo popiti gore. Hoćemo. Šta? Mama. Ali Bembara je sljedeća, brate. Pa posle njega ovdje, jebote. Ne, bolji. A? I opet kiša. Miris benzina, brate. Onako domaći mikro. Uvijek će ova kiša po pasu da pada, brate. Evo, malo puše ovo. A, tek kao, pogodi me, brate, to je.
stari udio. Meni baterija da ode. 10. Nema šta, brate, nema šta, objasnio je lik. Šta vidi Nemanja? Nemanja snima na jedan način. Pa Nemanja sa Bembim. Au, joj, pa da vratim. A, kako je latno. Zato sam rekao. Kaš sva šljunak, brate. Pogledaj mi ruku. Ja ne vidim. I onaj se malo podgreo, pogledaj. Nema. Al ga zanosio malo lik. A! Jebote, upade mi u usta. Kako prskanje kiše. A! Fuck, šta je, brate? Jebeš ti to, bez. Aj jebote, latno. Dođite vamo, Ajde, alo bre, dođite ovamo, latno je to. Onaj zao malo podgreo mu se motor, jesi vidio? Ne. Krenuo se dimi. Mnogo ste se sakrili. A? Baš ti hvala. Matija se uvalio. Stoka jedna. Torbica je. Torbica, jebem. Jovana! Ja ću stopiram, bro. Stopiraj. Čekaj da pogledam tamo koliko mi je baterija ostalo. Dobro, sad ćemo da ga otvorimo. One mi je žuti probio uši. Aj, sad može.